Članovi udruženja Užička akcija posetili su udruženje mentalno nedovoljno razvijenih osoba Anđeli. U divnom druženju uživali su jedni i drugi, a dogovoreno je da se ovakve i slične radionice organizuju i u buduće. U okviru radionice predavanje je održala Aleksandra Kostić, članica Užičke akcije i student završne godine defektologije. Članovi Užičke akcije su odlučili da pre svega svoja znanja, lepu reč i slobodno vreme podele sa predivnim anđelima. Na taj jedinstven način su im pokazali da oni nisu prepušteni sami sebi. Naša osnovna zamisao jeste da proširimo svest javnosti o potrebama ovih ljudi, odnosno da ne mislimo na njih samo kada su neki bitni datumi, nova godina i ostalo, nego da tokom cijele godine pomažemo i izlazimo u susret njihovim potrebama. Srce mi je puno, stvarno, posle svakog susreta sa ovim ljudima, osjećaj je prelep i voljela bih da više ljudi iskusi, porazgovara sa njima i osjeti tu njihovu dobru dušu. A kakva je zamisao same radionice, šta radi? Ja sam danas došla da bih malo bolje njih upoznala, da bih proverila potrebu svakog od njih. U narednom periodu plan je da radimo razne radionice, čestitke, da se edukujemo o nekim osnovnim stvarima što se tiče kako i našeg grada i uglavnom o njihovim potrebama. Kada god smo ovde, lepo se družimo, vlada lepa atmosfera i mi imamo želju da im pokažemo da nisu sami, da im pružimo podršku i da i drugim ljudima pokažemo, da ukažemo koliko je ovo bitna društvena zajednica. Prošle godine sam prvi put došla kada smo našim drugarima doneli paketiće iz akcije Pokreni novogodišnju čaroliju i eto tada sam se zaista divno osjećala da mogu da ulepšam, da im ulepšam dan i taj njihov osmeh je zaista nešto posebno. Podrška udruženja Užičke akcije, koje je i osnovano da se pre svega bavi položajem i problemima mladih, anđelima mnogo znači. Njihova dobra saradnja je još jedan dokaz da je za lepe stvari potrebno samo malo dobre volje i ljubavi. Danas se družimo po ko zna koji put sa Unijom studenata našeg grada i Unijom srednjoškolaca našeg grada. Sreće, čast, zadovoljstvo i blagoslov su zaista ovi mladi ljudi koji su u probuđene svijesti, koji vrlo često dolaze u goste kod nas za zajedničke radionice i deca koja su čak završila srednju školu, koja su otišli na fakultet, koji imaju neki svoj životni tok, uvek se vraćaju kod nas, nisu zaboravili nas i naše anđele. Nama je zaista čast i zadovoljstvo primiti ih uvek na neke otvorene radionice. Deca su jako veliko, jako su svestrani, vrlo imaju lepe kreativne ideje, tako da podržavamo zajedno ove sa našom decom, nalazimo zajednički jezik, nalazimo neke zajedničke teme. S druge strane, vrlo znači nama kao roditeljima, kao neko ko se bavi licima ometenim u razvoju, znači nam da ovakav naš grad, da svijest ljudi mladih se budi u tom smislu, u tom inkluzivnom smislu. Graja u prostorijama udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba Anđeli i osmeh na njihovim licima govori više od bilo koje reči. Ljubav i dobrota na isti način se vraćaju. Pa crtamo, vezemo, pričamo neke tajne. Tajne se pričaju? Da. Pa kakve tajne? E pa to ne može niko da čuje. Nećete da podelite s nama, jel? Dobro, i šta još radite? Pa igramo folklor ovde. Šta je najlepše? Pa folklor. Folklor, jel? Koliko dugo trenirate? 3 mjeseca. Jesi naučila neko kolo? Jesam. Koje? Užiko. Kad su nam, dođu nam gosti uvek ovde, dođemo da vas prvo dočekamo. I šta još? Volimo sve da radimo, da se crta, piše, boji, da se primaju paketići. E pa ne može, prošla nova godina. Pa znam da je prošla nova godina. Ali ima sad dan zaljubljenih. Tako je. I šta treba pokloniti za taj dan nekome? Pa to najviše rade muškarci devojkama. I šta oni treba da poklone lepo? Naprimjer, cveće, tako nešto.
A možda je najbolje neka pažnja? Tako je. Šta bi ti volela? Ja sam ljubavna osoba, volim sve. U klubu, pa kad dođe neko mi se lepo se družimo, lepo se pričamo, pijemo kafu, pa bojimo, pa tako. Koliko to vama znači kad vam neko dođe? Pa nama znači puno je, zato što da treba neko da se lepo družimo i da lepo pričamo i tako. Dobro, šta bi ti poželjela za dan zaljubljenih? Za dan zaljubljenih da bude svojim momkom, da mi kupi sad poklone i da vidimo lepi ručak i tako. Pa mi se trudimo da budemo što bolji prema njima i trudimo se da im ugodimo koliko možemo i da im učinimo prisustvo bolje. A koliko vama znači njihovo prisustvo? Pa znači mnogo. Mnogo naučimo od samih pojedinaca i tako da svači dolazak mi naučimo nešto novo od njih. Družeći se sa članovima Užičke akcije, anđeli su imali priliku da dobiju nova iskustva i što je još važnije, steknu samopouzdanje i da uz njihovu podršku sebi olakšaju i ulepšaju svakodnevni život.